Dobro večer svima, dobrodošli ili dobar dan, još uvijek nije pao mrak, ali u svakom slučaju dobro nam vreme koje god da je. Evo ponovo nas na našoj letnjoj sceni u ovoj u dvorištu pod Bršljanom. Vi ste već svi na svojim stolicama zatekli knjigu zbog koje smo se svi okupili večeras, odnosno zbornik tekstova koji se zove Ovo svako može da se desi u izdanju združene akcije Krov nad glavom, koji predstavlja zbornik tekstova ljudi, aktivistkinje i aktivista koji su u okviru ove organizacije ili pokreta protiv iseljenja pisali o svojim iskustvima u toj borbi. Šta ta borba zapravo znači i kako ona izgleda, o tome ćemo večeras razgovarati sa našim sagovornicama i sagovornicima. Znači, pored mene je Ivana Anđelković, onda pored Ivane je Ana Krstić, zatim ide Marko Crnobrnja na kraju i između Ane i Marka je Danilo Jovanović. Oni su istovremeno, dakle, autori nekih od tekstova koji su objavljeni u ovom zborniku. A ja bih sad na početku kao kratak uvod ovako rekao, pošto eto pratim neke stvari već, jel te, decenijama, jedno vreme je zaista bilo ne baš jednostavno objasniti takozvanim običnim ljudima kako je to moguće da se ostane bez kuće, da se ostane bez stana, jer prosto mi nismo imali tu vrstu iskustva u svom okruženju. Sa procesima tranzicije mnoga nova iskustva smo upoznali, između njih i ovo. Evo, Ana je pravnica, ona će možda nešto više o tome da govori kasnije, ali mi koji smo nekad učili nešto malo od te nesrećne discipline zvane pravo, sećamo se da je recimo postojalo nešto što se zvalo da u slučaju, to je kao pravno načelo, dakle, da u slučaju kolizije dve pravne norme se primenjuje uvek ona koja je povoljnija za osobu o kojoj se radi. U ovom slučaju, dakle, sa procesima tranzicije, jedno od prvih načela koje je skršeno je upravo to, zato što, šta bi to konkretno značilo? Naprimer, kada je donesen zakon o radu pre nekoliko godina, to bi značilo da svi oni koji su zasnovali radni odnos po starom zakonu o radu mogu i da završe svoju radnu karijeru po njemu. To bi bilo u skladu sa tim pravnim načelima kako su se nekada tumačila. Međutim, tranziciona tumačenje prava, normi, načela idu potpuno drugačije. U tom smislu, po starinskom, dakle, tumačenju prava, većina od stvari koje su opisane ovde zapravo ne bi ni mogle da se dese. Sada se one dešavaju svakodnevno. I nije u pitanju kršenje jednog pravnog načela kao nečeg, eto, opšteg, i na kraju krajeva ipak načelo nije zakon, ali imamo situaciju da ljudi koji imaju autoritet države često zapravo krše zakon, a ljudi koji bivaju hapšeni zbog toga što ometaju nekakve procedure zapravo brane zakon. O tome ćemo isto imati priliku da čujemo večeras. Ja neću više da davim uvodu, prvo ću dati reč Ivani koja će nam govoriti o istoriji, dakle, nastanku i pokreta i samog zbornika. Ivana, izvoli. Hvala vam svima što ste došli da čujete nešto više o borbi za krov nad glavom, koja jeste jedan u našoj zemlji, da kažemo, recentan fenomen, ali s druge strane, istorijski gledano, to se ne dešava uopšte prvi put i vrlo često kada pričamo o ovoj borbi, dakle, prvenstveno protiv iseljenja, gledamo na neke druge zemlje kao na uzore. Međutim, ta iseljenja prinudna i gubitak krova nad glavom je bila vrlo česta pojava i na ovim prostorima pre Drugog svetskog rata, odnosno pre uvođenja socijalizma. Dakle, u tom periodu je situacija na planu stanovanja bila slična kao danas. Znači, samo ukratko ću objasniti malo širi taj neki kontekst. Ću da dignem ovo, što mi je nisko.
Dakle, danas živimo u vremenu u kojem je stan prvenstveno roba. Znači, ista ta situacija se je postojala i pre nekih 100 godina i većina ljudi je imala teškoće da dođe do krova nad glavom i da zadrži isti taj. Dakle, većina ljudi su i u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, pa kasnije Jugoslaviji, bili podstanari i troškovi stanovanja su bili više od 50% kućnog budžeta, što je situacija i danas. Znači, ono što mi danas branimo uglavnom je neko nasleđe koje imamo iz perioda između ove dve situacije. Dakle, danas možemo da govorimo o toj restauraciji kapitalizma, kako na planu zakona, tako i na ideološkom planu i uopšte cela ta ideja da ne dovodimo u pitanje privatno vlasništvo, sticanje profita, dakle, koji su na prvom mestu u odnosu na sve ostale, to je neka ideja koja je bila dominantna i na ovom prostoru pre tih nekih 100 godina, dakle na koji se, opet kažem, vraćamo. Ono što je bolje danas u odnosu na tu prethodnu situaciju je što su umeđu vremenu ljudi ipak stekli nekakav krov nad glavom i nekakvu sigurnost. Dakle, združena akcija se uglavnom pojavljuje u onom trenutku kada su ljudi u situaciji da izgube tu sigurnost. Znači, to su, pričat ćemo kasnije o tome koji su razlozi za iseljenja, dakle, ima ih u našoj zemlji jako puno. Dosta puta znamo da su to dugovi raznih vrsta, međutim i zakon sam omogućava da budu izbačeni ljudi koji nisu ni krivi ni dužni zapali u situaciju da izgube jedini dom, dakle ukoliko su žrtve prevare investitora, duplih prodaja stanova, nekakvih dugovanja investitora ili prethodnih vlasnika, to su takozvana treća lica, znači ima jako puno tih razloga, ali u većini slučajeva to su ljudi koji su 1992. godine već uspeli da otkupe taj stan ili da umeđu vremenu steknu nešto, dakle, na primjer, ne znam, danas sve teže kreditima, bankarskim pozajmicama i tako dalje, i oni se nalaze u situaciji da treba da ostanu bez krova nad glavom. Dakle, da se nađu na ulici ili u situaciji da budu podstanari, većina nas, mislim, ja sam makar podstanarka pa znam kako je to veliki izdatak je na nekakvom mjesečnom nivou, jako je teško da se nađe nekakav prihvatljiv prostor i tako dalje. Dakle, cela ta situacija da ostanete bez tog krova nad glavom vas u stvari vam dosta otežava život i dakle, za većinu stanovništva to znači zapadanje u još veće siromaštvo. Združena akcija krov nad glavom je, da kažemo, nastala 2017. godine zvanično kao nekakva koalicija različitih organizacija, pa sad i pojedinaca, na kraju smo prerasli u nešto što jeste organizacija samo pojedinaca i pojedinki i okupljamo se oko toga da sprečimo izbacivanje ljudi na ulicu, dakle u tom trenutku kada dođe već do izvršenja. Dakle, često nas pitaju zbog čega je to tako, dakle, kako se ne borite ranije, postoje pravni, lekovi i tako dalje. Ono što je, zašto je značajan ovaj vid našeg rada je upravo zbog toga što se skreće pažnja javnosti na to kako izgleda sam taj izvršni postupak. Dakle, kako izgleda kada neko ostaje bez krova nad glavom, kako to izgleda fizički, dakle, vrlo opipljivo mi to snimamo, pretpostavljam da ste vidjeli više puta neke od tih naših live-ova i mi smo u komunikaciji sa ljudima kojima se to dešava. Dakle, na taj način je i naše društvo steklo nekakvu sliku o tome šta znači, dakle, nešto što se u 2011. kada su privatni izvršitelji uvedeni reklamiralo kao nešto što će biti efikasno rešenje za naš spor, sudski sistem, pravni sistem i sad vidimo kako to izgleda u praksi. Dakle, suština je da uglavnom je efikasno ukoliko ste bogati poverilac, banka, firma, investitor ili već ne znam, neko ko već ima pri sebi dosta nekakvih finansijskih, socijalnih pomagala da dođete do zadovoljenja svoje pravde, a kada ste običan svet, da kažem, neko ko nema sve te poluge uticaja i moći, onda je pravda za vas i dalje veoma nedostižna. Dakle, vraćam se na ono zašto smo izabrali uopšte ovaj način rada i zašto mislimo da je doveo do nekakvog, zašto smo imali uspeha je upravo zato što smo ukazivali na to kako to izgleda u praksi i šta čeka potencijalno svakoga od nas ukoliko zapadnemo u nekakav dug ili ukoliko se ni krivi ni dužni nađemo na meti izvršitelja i poverilaca. Zato se ova knjiga zove Ovo može svakom da se desi, dakle naša jedna od naših poruka koje stalno pokušavamo da pošaljemo je da se ovo ne dešava ljudima koji su neodgovorni, koji su upali u nekakve
dugove, nisu bili u stanju da otplate kredit ili su hteli pod povoljnijim uslovima da se zaduže od ostalih i budu nekako pametniji od ostalih nas ili što već. Znači, ovo zaista može svakome da se desi. Mi smo izvolili nekih desetak uzroka za prinudna iseljenja i stalno pokušavamo da skrenemo pažnju na to. Dakle, da smo danas kao društvo se vratili uopšte na tu ideju da je stan prvenstveno roba, da se tretira kao takvo i da je to prioritet u ovom trenutku vlasti, dakle i zakonodavca kada piše zakon o izvršenju i obezbeđenju, a ne pravo na dom, i mi se borimo za to da se to pravo na dom prepozna. Vrlo često nam kažu u medijima, pa vi treba da budete nekakav think tank, treba da pišete nekakve priručnike, treba da razgovarate, posećujete konferencije i tako dalje. U tom slučaju, ja mislim, bili bismo potpuno nevidljivi, a ovako mi u stvari ogoljujemo to iskustvo izbacivanja na ulicu i zbog toga, kažem, imamo uspeha. Pod naslov knjige je iskustvo borbe protiv prirodnih iseljenja, međutim, mi smo u uredničkoj reči, smo nazvali ovo može svako da radi. Dakle, to je još jedna ideja koja stoji iza ove knjige. Ovo nije priručnik za stručnjake, za pravo, za izvršenja, za svojinu i tako dalje. Znači, ovo je knjiga bukvalno za svakoga, jer je ideja uopšte združene akcije bila ta da se ona raširi kao nekakav model odbrane i zaštite koju možemo da pružimo jedni drugima kada dođe do ovakvih situacija. I želimo, u stvari, ovde smo sabrali nekakva iskustva, nekakva naša znanja koja mogu da se primene u gotovo svim kontekstima u našoj zemlji, i želja bi nam bila da se što više ljudi priključi toj borbi, zato što zaista za neke ljude i za mnoge od nas to je jedini način da odbranimo neko svoje pravo i da sačuvamo nekakav dostojanstven život koji imamo zahvaljujući tom pravu na dom. Hvala. Evo, mogu samo da postavim podpitanje sad, ako neko želi da se priključi vašoj borbi, kako to može da učini? Recimo, nije iz Beograda, ne poznaje ljude, nema u svojoj sredini nikoga kome bi mogao da se obrati ili mogla. Pa, mi smo, verovatno većina ljudi zna za Facebook stranicu, dakle, to je ono preko čega se mi najviše i oglašavamo. Imamo sajt, evo, na poleđini knjige stoji naš kontakt. Vrlo često nas ljudi zovu i dešavalo se da, dakle, u drugim gradovima u kojima ne postoje ogranci, mi imamo trenutno tri ogranka, jedan je u Beogradu, drugi u Novom Sadu, treći u Subotici, da se ljudi jave i da se i sami organizuju da bi sprečili neko prinudno iseljenje, dakle, upravo kopirajući ova neka naša saznanja i iskustva, i nekad uz neku malu našu pomoć, mi nekad odemo i do drugih gradova, ali dešavalo se u više navrata da ljudi to potpuno sami uspeju da urade. Dakle, ako neko želi da se konkretno pridruži ovome, da bi naravno čuo mnogo više od onoga što piše u knjizi ili da bi stupio u kontakt sa nama, to je, dakle, stranica na Facebooku, imamo i Twitter, imamo Instagram, znači za krov nad glavom, i imamo i mail, dakle, stoji ovde kontakt, ukoliko i koga zanima može tu da nas pronađe na sajtu, imamo i broj telefona i tako dalje. Da, hvala na ovom odgovoru, evo sad možemo da nastavimo dalje sa pitanjima. Ja sam malo pre rekao da je Ana pravnica, ali po svemu sudeći je i Marko pravnik, da li sam u pravu? Nisam, ne. Dobro, nema veze, ali vas dvoje ćete odgovarati, zapravo objasniti zakon o izvršenju i šta je problem sa tim zakonom i šta je uticalo, koji faktori su to uticali na njegovo donošenje. Izvoli, Marko. Pa da, ovako, kao što je Ivana rekla, problemi iseljenja i stambene nepravde su stariji od ovog zakona. I pre je bilo iseljenje, i pre je bilo spontanih, uglavnom organizovanje protiv njih. Naravno, suština stambene nepravde nije samo u ovom konkretnom zakonu, već upravo u toj takozvanoj financijalizaciji stanovanja, odnosno tome što se stanovanje ne prihvata kao društvena potreba, već se tretira kao roba. Ali najveći talas te stambene nepravde je započet sa ovim zakonom o izvršenju i obezbeđenju, koji je prvi put negde nacrtan 2011. godine. I
tokom tih rasprava je već bilo negde jasno mnogim ljudima da će on, kako će on posljedice imati i da je on mogao da, da će doći do toga da će mnogi ljudi izgubiti svoje stanove, to je što predstavlja negde zadnje bogatstvo neko radnička klasa ovde u Srbiji posle privatizacija, posle opšte pljačke svega državnog. Na neki način je bilo jasno da na red sada dolaze ti stanovi koji su uglavnom 90-ih otkupljeni. I taj zakon je donet, ta verzija zakona iz 2011. Nije odmah imala takve posledice kao ovaj iz 2014. To je zakon koji je uveo fenomen privatnih izvršitelja, odnosno takozvanih javnih izvršitelja, što je takođe jedna vrsta privatizacije nečega što bi trebalo da bude javna funkcija država, odnosno davanje javnih ovlašćenja privatnom licu, preduzetniku. Svrha ovog zakona je bila da se na neki način obezbedi lakša naplata dugova, da se negde podigne mesto Srbije na nekoj ono, doing business listi. Ideja je bila da se osigura to vlasnička prava i to je prodato sa idejom da će kroz efikasnu naplatu dugova biti rešen problem sporih sudova, na primer, u slučaju neisplaćenih nadnica radnicima u stečajnim postupcima i sl. Što se zapravo nije dogodilo, već je zakon upravo pisan tako da pomogne onima koji imaju neku vrstu institucionalne snage, koji imaju pare i da omogući pre svega lakši postupak za one koji, za banke, velike poverioce i sl. I kao posljedica došlo je do većeg porasta tih iseljenja, kao i većeg organizovanja, što je na kraju dovelo do formiranja naše organizacije. Ovaj zakon je pisan pod velikim uticajem pre svega civilnog sektora u smislu USAID-a, Europske komisije, raznih lica koje se bave nekom vrstom promocije neoliberalizma u Srbiji. GIC-a takođe, svrha jeste bila na neki način da se ta vrednost koja je preostala u rukama naroda prenese u ruke banaka, velike poverioce i sl. I u suštini taj zakon na neki način krši mnoga osnova ljudska prava time što ne daje pravo na pravično suđenje, time što nije srazmeran u smislu da omogućava različite vrste korupcije, da mnogi ljudi, iako to nije negde namena zakona da omogući onakve povrede pravde kako smo videli ono, u nekim slučajima kojima smo mi bavili, on je svakako ostavio prostora da taj sloj privatnih izvršitelja omogući da se obogati kroz razne koruptivne radnje koje su teške za ispratiti u ovakvom sistemu zato što oni, iako imaju javne ovlašćenja, nisu kontrolisani na isti način na strane sudova kao što bi neki javni službenici bili, kao što bi neko u sudu bio. To pre svega taj problem koji se izneo, problem neefikasnog suđenja, on je samo delimično rešen. Opet ljudi koji pokušavaju da dođu do svog prava sa druge strane, odnosno oni koji su dužnici i slično, oni dalje moraju da se muče sa sporim sudovima, sa neefikasnim sudstvom. Brzina je samo za jednu stranu povećana, samo onaj koji se naplaćuje sada može efikasno to da uradi, to samo ako ume da podmaže sve koje je potrebno. Takođe, došlo je do nekih izmena zakona 2019. koji su, mislimo, delimično bili odgovor na naš aktivizam, u kome je malo šta zapravo adresirano od problema koje smo izneli, u smislu da uvedene su neke kao antikoruptivne mere poput toga da sada rodbina izvršitelja ne može da otkupi kuću, na primjer, ukoliko mi oduzimaju. Na primjer, uvedene su digitalne licitacije koje bi trebalo da budu navodno transparentnije, iako one samo negde omogućavaju da se to lakše i brže obavi. I došlo do veće kriminalizacije ovoga što radimo
odnosno kriminalizacije solidarnosti, gde su povećane kazne za ljude koji se brane, koji nisu svi aktivisti, često reč o ljudima koji brane svoje, koji imaju pravo da brane svoj dom, koji su često žrtve nekakve prevere, ili imaju neki spor koji tako treba se završi, ili njihovi prijatelji, to su neki ljudi koji su sada na meti zakona, odnosno koje targetira. Ne znam da li Jana želiš nešto dopuniš. Pa da, možda neke konkretnije, odnosno ne konkretnije stvari, nego primere iz samog zakona. Ajde od početka, odnosno ovo što o čemu konstantno pričamo i što konstantno nekako ispočitavamo kao bitnu stvar, zbog čega su ti izvršitelji, ako se zovu javni, privatni? Pre svega zbog toga što su tako, mislim, registrovani su zakonski kao preduzetnici ili kao članovi ortačkog društva, ako rade zajedno, ako njih, više njih. Ali stvari jesu u tome što oni rade za nagradu, odnosno za određenu naknadu kada sprovedu izvršenje koje se plaća od strane poverioca ili dužnika, odnosno od strane stranaka u postupku. I ono što je bitno tu i što predstavlja razliku u odnosu na sudske izvršitelje koji i dalje postoje, ali su nadležni za određen broj situacija kojih je uglavnom oko 4-5, jeste to što sudski izvršitelji su zaposleni u sudu i samim tim rade za platu. Tako da baš ta razlika koja postoji između njih jeste neka i suštinska razlika o čemu je Marko pričao, jeste taj mah privatizacije koji je 2011. došao i u sudstvo, odnosno u sam postupak izvršenja, i koji predstavlja taj neki konačni udar na pravo na dom i situaciju da prosto ljudi ne mogu, odnosno da imaju mnogo više mogućnosti i sredstava da se odbrane. Druga stvar jeste takođe je nadovezivanje na ovo što je Marko pričao, sama činjenica da bi se započeo proces izvršenja, znači u kojoj god situaciji da imate neko potraživanje prema nekom drugom, pa na primjer u slučaju eto, radnika koji ima potraživanje prema gazdama, oni moraju da podnesu, odnosno da ispostave određeni predujam, odnosno određenu sumu novca da bi izvršitelj uopšte reagovao. Što podrazumeva, prosto može da bude od nekoliko, recimo, stotina evra pa do, recimo, možda čak i 1000 evra. Što je u situaciji u zemlji u kojoj živimo velika suma novca samo za to da se da bi se započeo postupak izvršenja. Tako da samim tim jeste, mislim, da mnogo situacija i mnogo zakonskih rešenja jesu otežavaju odnos ljudima koji su sa druge strane, koji nisu banke, koji nisu veliki poverioci, koji nisu oni koji imaju interes, veze i neku vrstu bilo kakvog kapitala da bi uopšte mogli i da zahtevaju nešto što im kao pripada. Tako da samim tim, u suštini, kroz knjigu imam jedan deo je baš to s namerom da se ljudi upoznaju na neki malo jednostavniji, da kažemo, način koji nije baš onako suvoparan i čisto pravnički, sa samim zakonom i za tim koja prava imaju kako bi mogli, naravno prava i odnosno sam zakon služi kao neko sredstvo borbe, a ne kao konačni cilj, tako da to konstantno moramo i da ponavljamo i da imamo u glavi. Ali da, u suštini sam zakon naravno predstavlja one društvene okolnosti koje vladaju u društvu u kojem se nalazimo, tako da on prosto prati društvo, ne funkcioniš obrnuto, niti sam zakon može da promeni nešto, ali može da olakša neke situacije. Tako da je to nešto za sad što je bilo uopšteno, možeš da postaviš neko pitanje. Hvala. Evo, imamo pitanja za Danila sada. Proces iseljenja, odnosno kakvi trikovi se koriste da bi ljudi praktično bili prevareni, recimo. Da. Ako se nađete na udaru izvršitelja, verovatno prvo što može da vam se desi je da on dođe na vaša vrata sam, bez pratnje policije. To je taj neki prvi ili nulti tradicionalni pokušaj koji vidimo i znamo ljude koji bukvalno nisu znali da su dužnici bilo čega, koji nisu znali da su u bilo kakvom sudskom postupku i saznali su da treba da se isele tek tog dana kada je došao izvršitelj i pokucao im na vrata. Ono, opet, vrlo je moguće da vi nakarikate neki dug za koji opet niko ne bi trebao da bude iseljen po nama, ali je moguće i da budete žrtva neke prevare o kojoj niste bukvalno ništa znali dok vam on ne dođe. Tada kada vam on sam dođe, vi to naravno možete da odbijete. I onda kreće ovaj malo intenzivniji, malo komplikovaniji deo procesa prisilnog iseljenja, a to je deo u kome učestvuju policija, socijalne službe,
i svi ti drugi servisi za koje smo navikli da se makar u teoriji koriste onako za nas u nekoj javnoj službi, a ne baš da budu na raspolaganju privatnim preduzetnicima. U suštini, mi dolazimo i pružamo podršku ljudima fizički, tako što jeli, stanemo ispred njihovih vrata i nadamo da izvršitelj ili policija priđu, ali se trudimo da to bude što više i psihološki, nekako bez tog momenta gde se ljudi sami osnaže, sami oslobode te sramote koju ne bi trebalo zaista da osjećaju, pozovu onda i svoje prijatelje, svoju rodbinu i sami se angažuju na rešavanju svog slučaja, bez toga realno nema odbrane. I ono, videli smo da ljudima baš puno znači, čak i ono same, sam taj predlog, sama ta jednostavna činjenica da realno nisu sami krivi za ovu ogromnu sistemsku brljotinu u kojoj se nalazimo i da nema čega da se stide, da nema čega da se stide i da prosto nisu jedini, da nisu sami. Znači to, mi dođemo, oni kao hoće, to je jedan policajac jednom rekao, mi kao hoćemo da uđemo, oni nam kao ne daju i onda nikom ništa. I to često onako u najboljem slučaju tako izgleda. Dođe izvršitelj sa policijom, oni malo mrko gledaju okupljene građane, naprave neki zapisnik, mi se ne pomerimo ako pokušaju baš da uđu i onda odu. To je tih nekih pozitivnih 90% odbrana od iseljenja koje vidimo, ima i negativnih 10% u kojima viđemo neke druge mnogo gadnije stvari. Naša zemlja u ovom pogledu kaska za mnogim zapadnim zemljama, uključujući i Hrvatsku. A kad kažem kaska, mislim da hvala Bogu što kaskamo, jer tamo ne samo što je legalno izbacivati ljude na ulicu, kao što je legalno i kod nas, nego to čak više ne predstavlja ni neki ozbiljan društveni skandal. To se prosto radi vrlo efikasno, vrlo brutalno, sa ono fizičkom silom, sa iznošenjem ljudi za ruke i noge ako treba, i to je rutinska stvar. Recimo, drugovi iz Madrida su nam rekli da se u tom gradu i u Barseloni jedno vreme izbacivalo nekoliko stotina porodica svaki dan zbog specifičnih dugova prema nekim bankama. Kod nas još uvijek postoji ta igra skandala, ta igra, ok, vi možete sada da rasterate ono, okupljene solidarne ljude grubom silom, ali kako će to izgledati pred kamerama, kakve će to moguće posledice imati, to su sve neka oruđa koja moramo da koristimo, jer ono, baš kao što se oni konstantno kriju od javnosti, kao što bi izvršitelji želi da sve to završe negde iza zatvorenih vrata, tako i mi moramo da što više upoznajemo javnost sa svim tim i da ih držimo pod lupom. Taj strah je realno ono što je spasilo mnoge ljude i što moramo da nastavimo da koristimo i da nekako omasovljavamo. I sad, šta još može da se desi kad, eto, izvršitelji policija dođu, mi kao stojimo pred vratima, kao nećemo da se pomeramo. Može da se desi dosta onako bizarnih i kreativnih stvari. Ono što možete videti, ako se ikada nađete na toj akciji, recimo možete videti kako jedan policajac prilazi i onako bez reči samo ljubazno pokušava da vas skloni, kao da ste na, u nekom klubu i on pokušava da se probije do WC-a pored vas. Znači, ono, pokušavaju da koriste zbunjivanje, prevaru, ono, naravno i otvorene laži, razne psihološke trikove, samo da se dokopaju tih vrata koje predstavljaju nečiji dom. Jer jednom kad se dokopaju tih vrata, naravno, onda je situacija drugačija, onda je svako ko sprečava postupak ne samo kriv u nekom prekršajnom smislu, nego se može teretiti za ometanje javnog reda i mira, znači to bi onda bilo odmah lisica, odmah kapšenje i tako to. I kako bi nekako doveli do te situacije, oni mogu, na primjer, to da urade. Mogu da, pokušaju da se probiju kroz ras onako na ljubaznost i na preveru. Mogu, retko se dešava, ali mogu da pokušaju da izguraju i izvuku ljude, i zato smo u našem iskustvu našli da je korisno postaviti nekakve barikade, što masivnije, to bolje, i to je na neki način ima zdravorazumskog smisla i to se naslanja, čini mi se, i na onu tradiciju odbrane od iseljenja koju smo imali u Kraljevini i Jugoslaviji, gde su ljudi isto morali da postavljaju barikade širom ulica i ono,
stavljaju ne vrlo ono masivnu fizičku i psihološku prepreku između sebe i tih snaga, reda i zakona. U suštini, sada je situacija u Srbiji takva da ako vi znate kada će izvršitelj doći pred vaš stan, ako ste na neki jeli, legalni ili nelegalni, predviđeni ili nepredviđeni način saznali vreme i datum za koje je zakazano izvršenje, vi ste u jednoj ipak donekle sigurnoj poziciji i možete se zajedno sa svojim prijateljima, zajedno sa svojim rođacima i zajedno naravno sa nama, ako smo tu u gradu, pripremiti i odbraniti svoj dom taj put. Veći problem je što oni u principu ni ne moraju da zakazuju svoje izvršenje i što posle drugog ili trećeg pokušaja to mogu prestati da rade. I tada isto postaje važno da se ne odričemo svog nasljeđa i da koristimo sve one dobre prakse korupcije u korist običnog čoveka koje su se ispostavile, a to su veze u recimo socijalnom radu, veze u policiji ako neko ima. To su sve stvari koje isto ljudima mogu biti od ključnog značaja, da se prosto sačuvaju i da ostanu u svom domu. Pokušaj iseljenja može biti, onako broj i učestalost dosta varira. U principu, kad god se mi okupimo, kad god mi dođemo da pomognemo nekome da se odbrani, to radimo sa idejom da se na taj način kupuje vreme za neki postupak. I većina ljudi koje branimo zaista ima neki postupak na sudu kojim dokazuje neko svoje pravo, kojim dokazuju da su bili žrtve prevare ili da izvršenje nije smelo da bude na stanu zato što je recimo nesrazmerno, zato što je dug i suviše mali, to može biti samo par hiljada evra, na primer. To su sve postupci koji bi, kada bi se okončali postupak izvršenja i obezbedili sigurnost tim ljudima, ali je fora što dok se ti postupci vuku po našim sudovima 2 ili 3 godine, izvršitelj nije zakonski obavezan da pauzira svoje radnje, nego može da bane kad god hoće i da pokuša prisilno iseljenje. Recimo, Mirjana Ristić iz Mirjeva, koju znamo i koju smo branili, je preživjela 11 pokušaja prisilnog iseljenja. Neki je sprečila sama, onako vrlo hrabro i kreativno, neki je smo i mi pomogli da se odbrani, ali je morala da prođe kroz 11 tih iskustava dok nije konačno dobila svoje na sudu, dokazala da je žrtva prevare i da bilo koji pokušaj iseljenja mora da se obustavi. Ona je sad bezbedna, ali to možemo da zamislimo kakve su psihološke traume, kakvi je utrošak u novcu dodatni i koliko oduzima ljudima potencijalno i godine života. Da, ona je inače, to se desilo nedugo nakon što smo je upoznali, imala jednu vrlo zanimljivu ideju, pa je zazidala svoj ulaz dan pre dolaska izvršitelja. I onda to, možda ste imali prilike da vidite taj klip, izvršitelj je došao, mi smo ga propustili, što inače naravno ne sme da se radi. I onda je on išao gore dole po hodnicima te zgrade, nije mogao da nađe stan sa tim brojem, hvatao se za glavu, ono, nije mu bilo dobro, nije znao šta mu se dešava, a ljudi su u stvari zazidali svoj ulaz prosto i stavili neki fikus ispred tog zida. I tu se bukvalno ništa nije znalo i ništa nije videlo. Tako da taj proces odbrane od iseljenja ume ponekad da bude smešan, ume često, često ima razloga i za radost i za veselje. Ono, prosto srećni su ljudi, znači im podrška, kao što i znači svima nama da budemo deo ovako nečega, ono, meze se, pije se rakije i tako dalje, ali može da izgleda i vrlo tragično. Na odbrani porodice pukovnika Lalovića, koja se desila u aprilu i gde su znači nagrnuli svom silom i posle ono višečasovnog stand-offa uspeli da nas odvuku bukvalno ono za ruke i noge i da nas sklone, recimo čuli smo da se spominje i bacanje suzavca u ceo hodnik zgrade. To je sprečio neki stari komšija koji nije hteo da se povuče iz hodnika i koga oni opet jeli zbog tog pitanja skandala i tog pitanja kako bi ovo izgledalo u medijima, nisu onda smeli da dokače tim svojim suzavcim. Znači, koliko god se mi, drugi solidarni građani po Užicu, čini mi se po Aranđelovcu, možda i po Kragujevcu jednom dovijali, dovija se i
komore izvršitelja i dovijaju se sve te strukture vlasti i države koje trenutno rade u interesu bogatih poverilaca. Na neki način nam treba možda još veća masovnost, na neki način nam treba još veća svijest ili možda još manja sramota i još manja krivica, jer ko što kaže knjiga, ovo stvarno svakome može da se desi. A u svakom slučaju je jasno da moramo na neki način da razmontiramo ovu industriju otimanja domova i da na neki način unesemo pravo na dom u sve relevantne zakone, jer bez toga nikakva antikorupcijska priča, nikakva ono USAID-ovska laž o tobožnoj neefikasnosti ili nerazumevanju između izvršitelja i dužnika može da spreči baš masovnu humanitarnu katastrofu. To kad su u Španiji izbacivali stotine ljudi, to ono, ne samo što je bilo legalno, nego opet nije bio ni skandal. Mislim da moramo da nešto učinimo i da na neki način još i nadogradimo ovu borbu kojom se sada bavimo pre nego što i mi dođemo u poziciju da nije skandal izbaciti nekoga na ulicu usred Beograda i usred Kragujevca. Hvala. Evo, mi smo ovaj prvi krug prošli. Evo sad imam pitanje, naslonio bih se samo na ovo što si ti pričao, Danilo, a zamolio bih i Anu da se uključi, eto, pošto si pravnica. Pomenula si primjer ove žene iz Mirjeva sa tim, da kažem, zazidanim ulazom i sve, i tih 11 pokušaja izvršenja. Šta bi se, na primjer, desilo da je ona, da su izvršitelji uspeli da je isteraju, a da ona na kraju ipak dobije sudski proces? Šta bi se sa tim desilo? Da li bi izvršenje bilo poništeno? Šta? Ne, ne bi. Imali bi pravo na naknadu štete. Verovatno izvršitelja i od države, sad zavisi koje su druge strane, ali odnosno od poverioca, ali pre od izvršitelja. Tako da, a to mora da traži parničnom postupku koji se takođe vode godinama pa i decenima. Da. Dobro, ali ta naknada štete, kakve štete onda? Pa sve obuhvatne. Onda bi se verovatno računali vrednost imovine koju je izgubila, materijalna, nematerijalna šteta, znači psihološke posledice koje je imala. To sad zapravo se ni jednom se nismo našli u situaciji da se to nekome desilo. Mislim, ne samo ni mi, ali zapravo ne vidimo da je bilo zabeleženo, da je postojalo. To je ono što zakonski postoji. Sad, stvari jesu u tome što se ne dolazi do toga, odnosno baš ovo što smo rekli, jeste da je taj zakon o izvršenju, odnosno sam izvršni postupak, toliko brz i ciljan na to da bude efikasan, da se zapravo zanemaruje celo sudstvo i ceo taj proces koji je dosta spor, koji je dosta birokratizovan i koji zahteva mnogo i vremena i prosto resursa koji se ne ulažu u sve to. Tako da onda ta rešenja koja su s jedne strane ubrzana, a koja je baš to štite nečiju, odnosno nekome daju prioritet na njegovo pravo na nepokretnost, a drugim ljudima eliminišu pravo na dom, jeste baš u nesrazmeri sa ovim samim parničnim postupkom koji se stvarno dosta dugo vodi i koji je dosta spor. Mislim, ovo što smo zapravo naveli, ima dosta situacija gde su ljudi imali, ne znam, preko 10 pa čak i 15 pokušaja iseljenja, a uporedo su vodili parnične postupke gde su imali po 2-3 ročista u periodu koji traje 5-6 godina. Tako da je to vrlo česta, dosta česta stvar. Ako mogu da dopunim, da postoji institut ovog protiv izvršenja i imali smo neke slučajeve, na primjer, da je jedna žena koja je izgubila stan negde 2019. na osnovu nekih falsifikovanih isprava, je uspela da dobije na sudu da je taj stan zakonski njen i ona do dan danas čeka da zapravo dobije pravo na to protiv izvršenje. Sad nisam tačno upoznat u to koje su pravne prepreke sa kojima se sreće, ali ona, eto, živi pod kirijom već to, duže od 2 godine. Da, to je... Ima i tih slučajeva poput Dobrila Petrović. Ona je takođe dosta poznat slučaj koja je presudom Ustavnog suda, koji je rekao da je pravo na dom nepovredivo, presudio da ona nije smela da bude izbačena iz tog stana. Ona je inače bila, kako se zove, zaštićeni stanar, takozvani. I ona i dalje čeka da se taj stan vrati. Bi takođe doživljavala nekakve prepreke tu, sad možda, ne znam, Ivana, ti si možda imala više iskustva sa Dobrilinim slučajem, ako možeš da objasniš šta nju trenutno sprečava da realizuje svoje pravo na dom.
Ovo što je ona pričala, znači sporost naših sudova, je li nekome poznat taj slučaj? Jel znate uopšte o čemu je reč? Dakle, Dobrila je jedna od prvih osoba koje smo mi iz krova na glavom branili. Dobrila je, malo je to kompleksnija situacija, ja ću probati da ne gnjevim sa time, zato što stvarno postoje razni razlozi iz kojih se iseljavaju ljudi iz jedinih domova. Dobrila je bila zaštićena stanarka, znači ona je živela u stanu koji je vlasništvo privatnog, odnosno fizičkog lica, i koja nije dobila pravo otkupa 92. godine. Dakle, kada su ostali građani koji su živjeli u nacionalizovanoj imovini to pravo dobili, oni nisu, dakle, to je bio nekakav izuzetak koji je zakonom o nacionalizaciji 58. i napravljen. Dakle, starim predratnim vlasnicima su ostali stanovi neki u posjedu za lične i porodične potrebe, međutim, u njih su useljevani stanari. Država, dakle, od te 92. do dana današnjeg odbija da reši to pitanje zato što je potrebno da se tu neko obešteti. Dakle, ti ljudi nisu koji su ostvarili, što se kaže, dakle, pravo na dom, dakle, kontinuiranu tu nekakvu vezu i povezano sa tim prostorom, nisu dobili mogućnost da otkupe, odnosno vlasnici pokušavaju da ih isele sad već decenijama. I Dobrili Petrović je, koja jeste izbačena 2017. godine, Ustavni sud priznao pravo na dom. Dakle, doneo je odluku kojom je poništio sve prethodne odluke nižih sudova, dakle, rekavši upravo to, da je pravo na dom jače od prava na svojinu i da je Dobrili izbacivanjem iz stana to pravo ugroženo. Međutim, evo, to je bilo 2019. godine, do dana današnjeg oni ljudi nisu vraćeni u stan. Izvršiteljka Mirjana Dimitrijević naplaćuje i dalje troškove izvršenja. Troškovi izvršenja su 10.000 evra. Dakle, žena koja je u penziji, 2/3 penzije joj se skida, ona ostane sa nekih 12.000 mesečno, otišla je u podstanare, njena ćerka radi kao državna službenica sa nekom jako niskom platom, ima dvoje male dece, samohrana je majka, dakle, oni žive u potpunom siromaštvu, u gladi. Mi smo im više puta zajedno sa drugim solidarnim ljudima pomagali i sa tim finansijskim troškovima. Dakle, to je još jedan od tih problema iseljenja, zato što vas stavlja pod ogroman finansijski teret i ona, bez obzira što ima tu odluku Ustavnog suda, ceo postupak je jako spor, jer to treba da se vrati, dakle, Osnovnom sudu, da bi na osnovu te presude Dobrila mogla da traži kontra izvršenje i da traži povraćaj, dakle, i to obeštećenje sad o kojem je Ana govorila. Dakle, ovaj slučaj je nešto što uliva jako puno nade svima, ali eto, to je opet ta ilustracija, dakle, kako neko od običnih građana mora da se bori sa tim dinosauru strukturama od našeg sudstva, a neko ko je, kao u ovom slučaju, recimo, pravnik, advokat, koji već i posjeduje i stanova koje je dobio na razne načine, što svojom poslovnom delatnošću, što kao nekako nasljeđe, dakle, je mogao da sprovede svoju potrebu, odnosno to što je za njega bila pravda, dakle, da dobije i taj nekakav stan koji mu po nekom zakonu, odnosno u nekom momentu pripada. Dakle, eto, to je taj slučaj. Hvala, evo, pre nego što tebi postavim još jedno pitanje, morao bih da se vratim samo Danilo. Molim te, pomenuo si ti te razne neke, kako da kažem, metode da se uđe u stan, između ostalog te neke, kako da kažem, te psihološke igre i sve. Da li bi mogu nešto detaljnije o tome, šta, kako to izgleda kad ljubazno pokušava da se uđe u stan i kako izgleda kad neljubazno pokušava da se uđe? Da. Da, ništa od toga ne bi možda mogli da kažemo da je baš ljubazno. Evo, pada mi na pamet jedan primer načina na koji je iseljena porodica Aksentijević iz Beograda. Oni su oboje bili na poslu, u stanu je bio samo njihov sin i došao izvršitelj sa policijskom pratnjom i na prevaru naveo sina da izađe tako što mu je rekao, ne sjećam se tačne reči, ali nešto u stilu gotovo je, zovete majka da siđeš dole, odustali su, ajde da ne pravimo sad problem, tako dalje. Majka naravno nije bila dole, majka je bila na poslu i u tom trenutku je uopšte saznavala da su joj došli pred stan. To je bila jedna tako nenasilna, učinim, mislim, ne baš ni ljubazna prevara, i onda izvršitelj ušao u stan. Mi i drugi ljudi iz tog kraja, s Novog Beograda, smo došli, opceli ga u tom stanu, držali ga tamo jedno 6-7 sati, ali je na kraju uspeo da se
probije nazad kod nas uz pomoć policije koja je tada isto dosta nasilno gurala i treskala ljude okolo. Da, to je inače bio izvršitelj Aleksandar Vulović, a stan je bio otac da bi bio prodat sinu izvršiteljke Danice Čolović, koja čini mi se živa ovde kod vas u Kragovicu. To je poznat slučaj. Da, oba inače vrlo visoki funkcioneri komore izvršitelja. Osim toga, znači to je ono baš kao jedan primer iseljenja na prevaru. Nasilje se... Nasilje ono, u onom najužem smislu te reči se obično ne dešava pre svega baš upravo zbog te neke igre skandala i ono javne dopustivosti koju smo već spomenuli, ali može da se desi u nekim retkim slučajima kada iza iseljenja stoji neki jako moćan investitor ili neki baš jako, jako krupan kapital i to onda izgleda kao ono, naravno, odvlačenje ljudi, lomljenje vrata ako treba i sekirom, znači treskanje na pod, na zid. Jednoj ženi u Novom Sadu, Slobodanki Ninić, su polomili ruku kad su ju upili u stan. Znači to ume, retko, ali ume da bude vrlo nasilno, a umeju isto kad baš pobesne da se koriste još nekim tehnikama koje nisu opet prevare, ali jesu izuzetno perfidne psihološke tehnike. Naprimer, Dobrili Petrović, odnosno njenoj ćerci, su pretili da će iskoristiti svoje veze u socijalnoj službi da joj oduzmu decu, zato što se protivi izvršenju. To isto može da se desi u retkim slučajima, iako inače socijalna služba nije nužno saveznik izvršitelja i nije neko ko mora da direktno saučestvuje u tome više nego što im zakon prepisuje i oni opet mogu biti deo i nekih jeli, pozitivnih delova i ispomoć odbrani, ali ovde su se baš dopustili da ih iskoriste na jedan jako perfidan i odvratan način. Ne znam što bi još drugo rekao, imaš neko konkretno pitanje vezano sa tim? Ne, ovo je bilo dovoljno. Ivana, evo ti si u svom... samo pre nego što postavim pitanje da kažem i vama, naravno, oni koji dolaze redovnije znaju da inače podstičemo publiku da postavlja pitanja, tako da i večeras, ko hoće da postavi pitanje, neka podigne ruku, mi ćemo završiti na internetu, naravno, i u arhivama. Tako da, eto, to da vas zamolim da se pripremite ako imate nešto. A sada da se vratimo, dakle, Ivani. Ivana, ti si u samom uvodu pomenula da, eto, u zborniku je pobrojano na neki način desetak glavnih razloga za postupak izvršenja. Pa možeš li da nam kažeš koji su to zapravo razlozi? Može, ali evo prvo ću ja da pitam publiku. Jel poznaje neko nekoga koji ima problem sa iseljenjem? Večeras ne. niko ne poznaje nikoga. Okej. Okay. Ja bih samo da kažem nešto, mislim, volela bih nekako da ova priča zvuči s jedne strane životnije. Dakle, mislim da je jako bitno da pobrojimo ovaj, te nekakve razloge. Dakle, mislim da je bitno i da se razume koje se vrste nepravdi ovaj, dešavaju, ali ono što mi stalno u stvari nekako i ponavljamo u svojoj priči i uopšte i u medijskim nastupima i tako dalje, upravo taj odnos nekako sa ljudima. Dakle, ja bih voljela samo malo da se dokačimo i toga. Dakle, verovatno ste do sada razumeli da je ideja da se odbrani jedini dom. Dakle, nas ne zanima privatna svojina. Znači, dešavalo nam se da se na telefon javljaju ljudi i kažu, znate, plene mi vikendicu, dođite, pomagajte. Dakle, to nije ono za što se mi borimo. Ovaj, ima nekih drugih grupa koje se možda malo mešaju ovaj, nekada čak i na iseljenjima sa nama, nekada u tom nekakvom narativu, ali dakle nije to ideja. Mi smo pre svega zainteresovani za jedini dom i za to ljudsko pravo da se ovaj, jedini dom sačuva i definitivno na mene je najviše uticao taj odnos sa ljudima koji se vremenom i stvarao i koji dalje postoji. Dakle, mi smo kroz ovo sticali i prijatelje i razne nekakve trajnije veze i sa ljudima koje smo branili i koji su se vremenom priključivali. Ja bih samo, ako nije, ovaj, sad da ne dužim previše, ali bih volila da pročitam, pošto imamo u knjizi
jedan intervju sa osobom koja ima problem sa izvršenjem. Ja bih samo krenula da krenemo, htjela bih da krenemo od toga, dakle da je to samo iskustvo izbacivanja iz jednog doma jedno vrlo univerzalno iskustvo i da se mi sa time sa svaki put suočavamo. Dakle, koji god da su razlozi i koji god da su uzroci. Evo, kratko ću, dakle, nalazi se u knjizi, ali bih voljela da to pročitam jer je Tanja u međuvremenu postala moja jako bliska prijateljica i svaki put kad pričamo o ovome, nekako je to za mene vrlo lično iskustvo. Na pitanje kako je to uticalo na tvoj život, Tanja kaže: ceo prethodni život mi se potpuno poremetio i podredio ovome. Sve se svodi na to kada ću imati naredno iseljenje. Ja sam ih do sada imala 6 ili 7, više i ne brojim. To je užasan stres jer ne znam da li ću moći da se vratim u stan, da li ću zateći policiju kad izlazim iz kuće. Nema godišnjih odmora, nema normalnog života naprosto. Svaki dan je stres. Svako jutro se budim s tim, možda su došli. Jer meni iseljenja nisu najavljena osim tog prvog. Znači, onda posle pričamo o tome kako izgleda, kako izgleda odbrana i kako ljudi dolaze. Mi noćimo nekada kod nje pre nego što se desi iseljenje i tako dalje. I ja je pitam kakve su situacije u poređenju s onima kada si bila sama, koje su razlike. Sve su razlike. Ne postoje sličnosti osim stresa koji postoji u jednoj i drugoj. S tim da je stres daleko veći kada sam sama i tada imam jako malo nade. To što radim su potezi očajnika. Ja kada sam sama, čak i ako imam neke ideje u glavi kako da ispečim dođu, nemam tu emotivnu podršku, nema ljudi koji me smiruju, koji smiruju moje dete. Kada su ljudi tu, osjećam se mnogo sigurnije i mnogo više nade ulažem da ću uspjeti da se izborim sa situacijom. Ovo kod mene je samo odlaganje dok ne krenu neki sudski procesi. Rekli su mi u mnogim emisijama, čak i drugi izvršitelji, da ću ja to dobiti na kraju. Samo je pitanje da li sa ulice ili svog stana. Meni vi apsolutno pomažete da ostanem u svom stanu i da se ne branim sa ulice. Dakle, ljudi koji doživljavaju ovo kažu da je to situacija života pod opsadom. To je recimo Žana isto više puta rekla i mislim da je odlična ilustracija toga u kakvoj se nalazi te situacije. Sad, zašto se nekim ljudima desi da žive pod opsadom? Pretpostavljam da imate nekakvih ideja. Dakle, da li znate za neke uzroke izbacivanja ljudi na ulicu? Ja znam neko nešto. Nemojte da se stidite, nećete pogrešiti silo, sigurno. Pa krediti u bilo kojoj banci koji su plaćeni na vreme. Jeste, dakle krediti su definitivno jedan od razloga iz kojih ljudi izbacuju na ulicu. Dakle, Slobodangu koju je pomenuo Danilu, koju je polomljena ruka, žena je počela da kasni sa ratom kredita. I banka je aktivirala hipoteku da bi je izbacila iz stana, stan je bio otplaćen više od polovine, ali banku to nije zanimalo. Zašto je žena kasnila sa ratom? Dobila je rak u međuvremenu i nije mogla da ta sredstva opredeli za plaćanje rate, nego za svoje lečenje. I to je situacija koju mi često srećemo. Dakle, ljudi se bore za to, odnosno postavlja se pitanje hoće li platiti to svoje stanovanje ili će da se prehrane, da li će da obuku decu, da li će da kupe školski pribor, patike i tako dalje. Dakle, ovo je jedan definitivno razlog. Jel može neko da, možda da li je neko čuo za još neki razlog? Ovo su najčešći razlozi u drugim zemljama. Dakle, u Španiji, na primjer, koju su pomenuli kolegije više puta, je to najčešći razlog zašto se ljudi izbacuju na ulicu. Slična pozajmica je pozajmica od zelenaša. Dakle, to smo imali u više navrata i često se dešava da od zelenaša zajme, dakle, ljudi koji ne mogu da zajme od banaka. I rade to u vrlo nekakvim očajnim situacijama. Imali smo čoveka iz Stare Pazove, Nove Pazove, ne mogu se setim, nije važno. Neka od dve Pazove je bila u pitanju. On ima brata šizofreničara. Dobio je ponudu da promeni posao, dakle da radi kao obezbeđenje i radi noću da bi tokom dana mogao da bude sa svojim bratom. Kada je dobio zahtev od poslodavca da se preseli, on to nije mogao da uradi zbog brata. Dobio je otkaz i našao se u situaciji da ne zna šta će da, ne zna kako da ih prehrani obojicu. I uzeo je pozajmicu od zelenaša da bi kupio nekakav alat iz inostranstva koji će da prodaje na pijaci. Taj posao nije išao kako treba i kamate su mu se uvećavale, dakle sa zelenašima imamo situaciju, pošto je to nelegalno, da nema ugovora, dakle ima samo usmeni dogovor i kamate su ogromne, znači na nekom mesečnom nivou to je
nekih 10%. Znači, ovo je bila pozajmica od 5.000 evra, on je dugovao 500 evra više svakog meseca. Dakle, za godinu dana, za manje od godinu dana se taj dug udvostruči ukoliko ne možete da vratite. Pošto su ljudi koji zajme od zelenaša često u lošim finansijskim situacijama, velika je verovatnoća da se kredit, da se ta pozajmica neće vratiti i zelenaši to znaju. Kako se oni osiguravaju u toj situaciji? Tako što kao nekakvu vrstu zaloga traže nekretninu, traže zemlju, znači nekakvu, nešto što ima neku veliku vrednost. To se desilo i Miroslavu iz Pazove i on je ostao bez kuće. Znači u ovim situacijama sudski sve izgleda nekako crno na belo, postoji nekakav ugovor o kupoprodaji, dakle deluje kao da zaista neko jeste dao kao nekakav avans, dakle da je ta pozajmica bila avans u stvari i vrlo teško se dokazuje na sudu zato što je potrebno uzeti u obzir i svedočenje svih strana i tako dalje. Dakle, i znamo iz iskustva da se vrlo retko dobijaju na sudu ovakvi slučajevi, iako se zakonski prepoznaje to kao krivično delo. To su ovako najočiglednije situacije koje sećamo i po drugim zemljama. Kod nas postoje, dakle, ti zaštićeni stanari koje sam već pomenula. Pored toga, jedna velika grupa su treća lica. Dakle, Tanja, čije sam delom intervjua pročitala, je treće lice. Ona je kupila stan i sve je bilo potpuno regularno, potpuno legalno. Ono što nije znala je da je vlasnik od koga je kupila stan imao dug prema nekoj trećoj osobi koja je u jednom momentu potraživala to dugovanje. On je imao je u tom ugovoru, jedan od članova je bio da će taj stan dati ukoliko ne bude imao drugih načina da vrati dug. Po zakonu o izvršenju, Tanja je treće lice i ona nema pravo da uopšte na bilo koji način utiče i da učestvuje manje više u ovoj parnici. Dakle, ona je dužna da, kako se kaže u zakonu, sa isprazni stan od lica i od stvari. Ona naravno može kasnije da bude obeštećena i tako dalje, ali s obzirom na to da su troškovi izvršenja koje sam pomenula strašno visoki, znači nama nekad hoće da prilepe to i kažu vi napumpavate troškovi iseljenja. Ne, troškovi iseljenja su oko 9-10 hiljada evra. Dakle, sa tim troškovima, bez krova nad glavom, ukoliko imamo neku prosečnu platu, jako je teško da ćemo ikada moći da se izborimo za to svoje pravo, jer to pravo u našoj zemlji košta. Znači, koštaju advokati, koštaju sudske takse i tako dalje. Dakle, gomila ljudi i odustane jer nije u stanju da to plati. Dakle, ta treća lica, to je jedna velika grupa, u tu situaciju se nalaze i ljudi koji su bili žrtve duplih prodaja stanova. Dakle, investitor, recimo, takođe ima dug prema banci, banku ne zanima ko živi u stanu, njima je bitno da se taj dug naplati i vi morate da napustite stan. Bez obzira što je sve legalno sklopljeno, bez obzira što imate ugovor i tako dalje, dakle, zakon vas u toj situaciji uopšte ne štiti. Naravno da su često na jačem udaru ljudi koji su kupovali u izgradnji i tako dalje i mi volimo da pomenemo i te situacije. To nisu ljudi koji su to od nekog besa uradili, to su ljudi koji nisu imali drugog načina da danas dođu do nekretnine. Znači, znamo, ja recimo ne verujem da ću ikad biti u stanju da po današnjim uslovima uzmem kredit za stan. Dakle, neko ko je u sličnoj situaciji ili već nekako uspe da prikupi nekakav novac od prijatelja ili recimo dešavalo se čak sami građevinski radnici ostanu bez tih istih domova. I znači, ono što primećujemo u svim ovim situacijama je da su na udaru ljudi koji su već nekako slabiji, znači ne samo materijalno nego i iz raznih drugih razloga. Dakle, žene vrlo često, samohrane majke, samohrani roditelji generalno, penzioneri, invalidi i tako dalje. Dakle, ovo što je Ana objašnjavala, dakle, taj zakon se lomi upravo na ovim ljudima, upravo na njih jače udara zbog toga što su izvršitelji privatni preduzetnici i zbog toga što oni žele tu svoju nagradu. Mnogo lakše će to da urede kad naprave pritisak na samohranu majku i ucene je da će ostati bez dece. Dakle, ljudi u tim situacijama napuštaju, kažu, neki ide dođe vola stan, daj da ja sačuvam zdravu glavu i svoju porodicu. To se dešava, dakle, opet smo imali situacije, sad kad kažem, samohrani roditelji,
setila sam se još samohranih roditelja koje imamo, Romi su u pitanju i u jednoj i u drugoj situaciji, to je jedna grupa ljudi koja u našoj zemlji inače ima dosta ugrožena prava, pa onda i na ovom planu stanovanja su to ljudi koji često skvotiraju, odnosno ulaze u stanove koji nisu naseljeni. Dakle, njima se ne prepoznaje nikakvo pravo, odatle je moguće da ih izbace, najčešće su opštine, vlasnici tih nekretnina, mogu da ih izbace vrlo lako. I oni su osuđeni da traže neke druge naseobine, znači često žive u jako lošim uslovima ili dobijaju privremeni smeštaj, a u vrlo malom broju slučajeva imaju pravo na socijalno stanovanje koje je danas gotovo da ne postoji. To je opet nekakva sličnost sa onom predratnom situacijom koju smo pominjali. Ja mislim da je to možda i dovoljno, znači ima još par razloga, možda vi možete da dopunite ako mislite da bi neki primjer bio ilustrativan. Dakle, ja bih opet istakla to da ljudi kada se nađu u ovoj situaciji, dakle, vrlo često osjećaju da su sami krivi, da su nekako doveli do toga, da sada treba da nekako snose posljedice svega toga što im se desilo, a da je zapravo baš zbog načina na koji je zakon pisan i na koje je sve postavljeno, su upravo slabiji na udaru i da je zaista ključna ta podrška koju mi pružamo, pre svega na tom nekakvom ličnom planu, i da je to za neke ljude bukvalno jedini način da se izbore za to svoje pravo na dom, kao recimo Mirjana koju je pomenuo Danilo. Hvala lepo. Poštovani publikume, imamo li pitanja za naše večerašnje goste? Mislim da ne treba da imamo iluziju da možemo da odgovorimo na sva pitanja i da rasvetlimo fenomen. Mislim da je najvažnije da su ljudi došli i da ste vi došli i da postoji način da se uspostavi jedna dublja priča u budućnosti. Ali sada, ako imate da postavite neko pitanje koje je evo, izvoli, imamo prvo pitanje. Dobro večer. Ja sam Vladimir Polnović. Zanima me, pomenuli ste primer ove gospođe, mislim se zove Mirjana, koja je znači dobila satisfakciju od najvišeg Dobrila, pardon, od Ustavnog suda, znači kao zaštićena stanarka. Znači, šta me zanima, da li je bilo slučajeva kao jedan koji sam pročitao, mislim da se desio u Sloveniji, tada je čovek koji je bio izuzetno, da kažem, oštećen, znači bila je jako velika disproporcija između duga i kuće, ili šta mu je već oduzeto i slično, i on se, s tim što je naravno u Sloveniji u Europskoj uniji, znači dobio je od Europskog suda za ljudska prava u Strasburu, dobio je pozitivnu presudu, istočno, znači država ili ko već su morali da mu to nadoknade. Da li je bilo slučajeva bar u vašoj praksi da su ljudi hteli nekim takvim instancama da se jave i znate ono, obično, kod nas ide, to će ići do Strasbura ili tako, ali ovde se radi o vrlo konkretnim operativnim stvarima, znači da se kolokvijalno izrazim, u ovom slučaju su izvršitelji, kako se to kaže, zaklali vola za kilometar. Znači, izuzetno velika disproporcija je bila. Ja mislim da je to ovim novim zakonom kojom je drug pominjao i delimično kao ublaženo, ali zanima me, znači, da li zapravo ima takve slučajeva i da li su išli oštećeni na slične solucije. Hvala. Da, hvala. Pa ništa, u principu, to načelo srazmere postoji još od prethodnog zakona, s tim što je stvar u tome da ono nije previše dobro definisano, tako da nije uvek jasno šta bi tačno bila srazmera duga prema tome što se prodaje, zbog čega često i vidimo te situacije gde se kuća od, ne znam sad koliko, 1000 evra, desetina i što god, proda za neki sitan dug.
pogotovo kad uzmemo u obzir da u procesu licitacije često se spušta cena. Znači, ako se prvi put ne proda, onda se da li prepolovi, pa se opet da li prepolovi ili ne znači. Zbog čega apsolutno dolazi do tih situacija, ali u principu da, to bi moglo se tera do Strasbura, s time što da biste vi nešto doveli do Strasbura, vi morate proći te prvo sve niže instance, što traje po duže 10 godina i ne znam da li ima jedan ne, slučaj koji je zapravo uspio dođe. Ima ljudi koji su razmišljali o tome, ali onda čak dolaze u nekim slučajima do momenta gde razmišljaju o tome, ok, ja možda ne doživim ovo, možda, da li bi moj sin ili deca mogli nastaviti to. Tako da, da, teorijski to je moguće, ali u našoj praksi nismo viđali da to ikom pomogne, makar ne u ovom roku. U suštini, jedinu situaciju koju smo imali mogla bi to Dobrila da uradi, baš taj slučaj što je spomenut, ali to kad se dođe do Strasbura ne odlučuju oni baš o svemu, nego i to je dosta birokratizowana procedura, tako da odlučuju o čemu, šta im dođe na red praktično. Tako da je pitanje, ali da, trajalo bi par decenija, recimo, potencijalno. Hvala na pitanju i na odgovorima. Imamo li sledeće pitanje iz publike? Izgleda da smo dali dosta odgovora, izvoli Ivana. Hajde, hajde, ljudi, ovo može svakom da se desi. Dobro, dok ne smisli publika pitanje, da li vi imate kao... Vi ste pričali sad, vi ste radili ovaj zbornik, vi ste učestvovali u svemu tome. Da li ima nešto bitno, mislim, još da se pomene, čega se nismo doticali uopšte? Znači, dotakli smo se svih bitnih tema. Pa evo, možda... Pa ja bih voljela nešto da kažem o tome zašto smo mi ovde. Znači, zašto se uopšte nalazimo u ovoj borbi i... Zašto smo i večeras ovde, zašto bismo volili da se to proširi, zato što bukvalno, ja opet da to ponovim, ovo zaista može svakom da se desi. Znači, meni nema šanse da se desi da mi dođu izvršitelji na vrata, barem sad mi se čini tako. Međutim, živimo u vremenu u kojem je jako malo toga sigurno. Ja nešto sad u poslednje vreme pratim borbu tih zaštićenih stanara koji još jednom sada u reviziji zakona o stanovanju pokušavaju da reše to svoje pitanje i jedna žena kaže, ja bih tako voljela samo da se ovo završi da mogu da živim kao sav normalan svet. Ja kažem, Mirjana, da li znate nekoga ko živi normalno danas, znači nekoga kome nešto nije zajahalo za vrat, dakle, ili nekakav dug, ili ima nestabilan posao, ili ima jako malo para, ili je ugroženo zdravlje i tako dalje. Dakle, živimo stvarno u jako nesigurnom vremenu, u vremenu u kojem su se vrednosti profita, robe i tako dalje stavljaju iznad ljudskog života. I ja mislim da svi možemo zaista na nekom nivou da doživimo to da nas se tretira, kako Žana kaže, kao nekakav broj predmeta. Kaže, ali iza tog broja stoje životi čitave jedne porodice, njihovi snovi i nadanja. Podrška i empatija ljudi iz krova daju vam osjećaj da ste ljudsko biće, a ne zver koju love na prepad. Ja mislim da je nekako jako važno da shvatimo to da jedino jedni sa drugima možemo da nešto promenimo u ovom sistemu. Dakle, ukoliko se ne mešamo u procese kao što je donošenje zakona, kao što je suprotstavljanje zakonima ili njihovo izvedbi u nekom trenutku, sve nas čeka to što je dočekalo ove nesrećne ljude, znači i već nam se sigurno dešava na raznim nivoima. Dakle, jedini način da utičemo na to je da se borimo. I zaista, ja mislim da sam ja dobila jako puno na tom planu, da sam jako puno i osnažena. To kaže Tanja isto, u jednom trenutku kaže, dobila sam jako puno kao čovek, kao žena. Kaže, naročito su me žene osnažile kao ženu i naučile me da prvo nisam sama, a drugo, da kada sam sama, da sam dovoljno jaka, što ranije nisam verovala. Nisam verovala da mogu da izađem na binu i da pred stotinama ljudi kaže mi mu, a kamoli da nešto ispričam. Da mi je to neko rekao pre 4 godine, rekla bih mu da je lud. Ja mislim da je krov mene takođe osnažio i da mene osnažuje to što pomažem drugim ljudima i što osnažujem njih. Jako zaboravili smo u stvari kada razmišljamo o sreći, kada razmišljamo i o zadovoljstvu i tako dalje, to nekako posmatramo takođe na individualnom nivou, a u stvari je jako puno
jako puno toga se dešava na nekakvom kolektivnom nivou. Ja sam zbog toga u borbi, dakle iz te solidarnosti, jer mislim da solidarnost meni vraća jako puno i zato sve pozivam da se tome priključi, jer zaista zajedno jesmo jači. Ako ste ismislili neko pitanje, mislim da posle ovakve završne reči i nema mnogo smisla, možda nisu sva pitanja za javni prostor, možda svi ne volimo da se snimimo, sve je to legitimno, u svakom slučaju ovi ljudi su još ovde, svi ste vi dobili po jednu knjigu, mislim da možete dobiti još neku ako imate kome da date i znate da treba. Ovi ljudi su još ovde da ih pitate sve što mislite da treba, hvala svima što ste došli. Borimo se za život, dah i pravdu. Laku noć, prijatno.